dragi gledalci, dobrodošli u drugu emisiju Kviz za mozaik. Da li ste spremni da zajedno sa našim takmičarima sklopimo još jedan mozaik od naših igara? Ja sam Danijela Pantić-Conić, a sa mnom su večeras Nikola Stojanović na crvenoj poziciji. Dobro mi došli, Nikola. Dobro večer. Dobro večer. I Igor Bulica na plavoj poziciji. Dobro došli. Hvala. I večeras računamo na znanje i spretnost naših takmičara sa kojima zajedno prolazimo kroz 7 igara. A sada ćemo malo bolje upoznati s kim se večeras družimo. Nikola je pobednik iz prethodne emisije. Odakle nam dolazite, čime se bavite, da podsjetimo? Dolazim iz Beograda, student pravnog fakulteta. U slobodno vreme volim da igram pub kvizove, rekreativno društvo, košarku i prilike, to je to. Mnogo sreće večeras. Hvala. Igor je prvi put sa nama. Igor, odakle vi dolazite? Tako je, ja sam rođen u Kladovu, dolazim iz Sremske Mitrovice, diplomirani elektroinženjer, volim kvizove, rado učestvujem u njima i to je to, došao da se igram. I mnogo sreće večera. Sreće. Hvala. U igri Nizovi svaki takmičar ima jedan minut da pronađe broj koji nedostaje u nizu. Ukoliko ne zna odgovor, drugi takmičar može da uskoči i naravno dobija poene za svaki tačan odgovor. Daćemo vam nekoliko nizova, koliko vi uspete da rešite, toliko poena i dobijate. Evo vaših nizova, Nikola, može? Može. Prvi niz je 4, 5, 7, 10, 14, 19 i 25. Krenulo je i vreme dok vi razmišljate, ja ću reći još nešto o pravilima ove igre. Za svaki rešen zadatak dobijate 3 poena, ako za 60 sekundi rešite 3 zadatka, onda za treći dobijate i nagradne poene. Imate rešenje? 32. 32 je broj koji nedostaje, tačno. Kako ste došli do ovog broja? Pa povećava se za jedan broj, znači... Tako je. Drugi broj se dodaje 2, trećem se dodaje 3 i tako redom. Evo brojeve za koje tražimo još jedan broj koji nedostaje u nizu. 6, 12, 24, 9, 18 i broj 36. 39. 39, ne. Igore? 12. 12, ne, nije ni ovo tačan broj. Tačan broj je broj 21. Prvi broj se množi sa 2, dobija se drugi, drugi broj se množi sa 2, dobija se treći, a onda se od trećeg broja oduzme 15 i tako redom. Dok ne dođemo do broja 21. Idemo na sledeći niz za vas, Nikola. To su brojevi 14, 5, 4, 26, broj 7, broj 5, broj 54 i broj 9. Ako znate rešenje, slobodno recite. 11. Broj 11. Ne. Igore? Da probam, 8. Broj 8. Ne. Ovde je rešenje broj 0 ili 0. Prvi broj se podeli sa drugim, treći broj je ostatak. Igore, da li ste spremni? Da, da. Evo vaših brojeva. To su 129, 43, 50, 57, 19, 26 i broj 33. Tražimo broj koji nedostaje. A oni se nižu određenim sistemom kada rešimo ovaj zadatak. Onda ćemo vidjeti kako izgleda rešenje i koji je sistem primenjen za svaki od ovih nizova. Ako znate odgovor, možete da kažete ukoliko... 40. Može vaš takmičar da proba. To je broj 40? Da. Ne. Pokušajte vi, Nikola. 36. Broj 36? Ne, nije ni to taj broj. Već je broj... 11. A evo zašto. Prvi broj se podeli sa 3, tako se dobije drugi broj, drugom broju se doda 7, dobije se treći, trećem broju se doda 7, dobije se četvrti, četvrti se deli sa 3 i tako redom. Idemo na sledeći niz. 24, 8, 15, 5, 26, 12 i broj 91. 9. Bravo, ovo je bilo brzo i tačno. Koji ste sistem primenili? 2 puta 4, 8, 1 puta 5, 5, 2 puta 6, 12, 9 puta 1, 9. Tako je, tako. I svaki drugi broj je rezultat množenja cifara prethodnog broja. Idemo na naredni niz, imamo po 3 niza, svaki takmičar ima po 3 niza. To su sada brojevi 14, 5, 66, 12, 18, 9 i broj 23. Ako za 60 sekundi rešite 3 zadatka, za treći dobijate 5 poena. To je broj 5, tačno i ovoga puta. Koji je sistem primenjen? 1 plus 4, 5, 6 plus 6, 12, 1 plus 8, 9, 2 plus 3, 5. Odlično, Igore. Razlika je 5 poena, da vidimo tabelu. Ko je osvojio više, ko manje, Nikola 3 poena, Igor 8 poena. Kao
kao što i samo ime ove igre kaže daj mi slovo, takmičari biraju slovo i pokušavaju da se prilagode i slovima protivnika kako bi i od svojih i od protivnikovih slova sklopili što dužu reč. Svako slovo nosi dva poena. Nikolo, od kojeg slova počinjemo? K. H. K. K. Igore. R. R. I. I. A. A. J. J. D. D. T. T. M. M. Imate 3 sekunde za slovo. Ne zaboravite. A. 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 A, još jednom. S. S. Č. Č na kraju. I vreme kreće. Tražimo što dužu reč. Za svaku reč preko 6 slova dobijate nagradne poene, a svako slovo vredi 2 boda. Još 5 sekundi. Nikola. Raditi. Imate reč od koliko slova? 5. 5. 10. 10. Kažite. Raditi, dobro. I vaša reč je? Matičarska. Matičarska. Služba, recimo. Tako je. Nikola, ne možemo da priznamo ovu reč jer ste dva puta upotrebili slovo i mi imamo jednom. I ova reč ima 6 slova, vi ste rekli 5. Matičarska je u redu, 26 poena za Igora. A sada da pogledamo rezultat. Krajnji rezultat posle 2 igre. 3 poena za Nikolu, 34 poena za Igora. U igri Daj mi slovo 26 poena osvojio Igor, a Nikola je ostao bez poena. U igri Abakus računamo na brzinu i spretnost naših takmičara. Potrebno je da reše zadatke koje ćemo i mi dati, ali bez olovke i bez papira u što kraćem roku. Dakle, može li Nikola? Može. Pitanje za vas ili zadatak za vas. 6 puta otvorena zagrada 27 plus 15 podeljeno sa 6 minus 15 plus 3 puta 12. To su osnovne računske radnje, kao što su sabiranje, množenje, deljenje i oduzimanje. Svaki takmičar ima po 60 sekundi da dođe do tačnog rešenja. Ako znate odgovor, slobodno. 54. 54. Ne, nije. 63. 63. To je tačan odgovor. Idemo na sledeći zadatak. Spremni, Nikola? Yes. Jeste, odlično. 9 plus otvorena zagrada, 27 podeljeno sa 3, plus 11 puta 4 zatvorena zagrada, minus 8 minus 3 puta 7. Čim takmičar? 33. Broj 33, ovo je bilo u poslednjoj sekundi. Jeste, tačan odgovor. Dobili ste 3 poena. I još jedan zadatak za vas, Nikola. 34 plus otvorena zagrada, 380. 455. Isteklo nam je vreme, odgovor nije tačan. Evo zadatka, dakle, 34 plus otvorena zagrada, 388 plus 35, zatvorena zagrada, podeljeno sa 3 plus, otvorena zagrada, 5 plus 2, zatvorena zagrada, puta 7. Igore? 224. 224. Ovo jeste tačan broj. E, sada ste vi na redu. Evo i vaših zadataka. Bili ste brzi u ovim odgovorima do sada. 183 puta 5 minus otvorena zagrada, 225 podeljeno sa 3 plus 8 puta 4 zatvorena zagrada plus 27. Za svaki rešeni zadatak takmičar dobije 845. 845. Ne, pokušajte vi. 852. 852, kaže Nikola. Da vidimo da li je to tačan broj. Ne, nije ni to. Broj koji tražimo je 835. Ali bili ste blizu. Idemo na naredni zadatak za vas, Igore. 327 puta otvorena zagrada, 5 manje 2, zatvorena zagrada, minus 83 puta 4, minus u zagradi 289 minus 9 i to je jednako. Dakle, ako za 60 sekundi rešite 3 zadatka, za treći dobijate 5 poena, ako rešite 4, za četvrti dobijate 7 i tako dalje. Imate još nekoliko sekundi, brzo. Isteklo je vreme. Hoćete vi da pokušate? 379. 379. Ovo je bilo izgleda malo teže. Ne, nije to tačan odgovor. Tačan odgovor je 370.
U igri Abakus Igor je osvojio 8 poena, a Nikola je osvojio 3. Ukupno 42 poena za Igora, 6 poena za Nikolu. Sada ćemo malo da se igramo štafete, zato što se svako prethodno slovo nastavlja na sledeću reč i tako dalje. Dakle, naredna reč počinje slovom kojom se završava prethodni. Ne možete da koristite toponime, ne možete da koristite vlastita imena. Ukoliko se slučajno ponovi neka reč, to se takođe smatra da je greška. I onda bodovi idu vašem protivniku. Igra traje 60 sekundi. A ja ću reći reč zvono, koja se završava na slovo O. To je vaše prvo slovo. Oftalmolog. G. Gorani. I. Ihtiologija. A. Astronaut. T. Tipik. K. Tipik. Konstruktor. R. Radijaciju. A. Arhijepiskop. P. Pijadestal. L. Lepota. A. Avijacija. A. Arhimandrit. T. Tonzurofobija. A. Autofobija. A. Agnostik. K. Koreografija. A. Abolicija. A. Abolirati. I. Irvas. S. Situacija. A. Asketizam. M. Menstruacija. A. Arhiv. Arhiv. V. Violina. A. I tu nam je isteklo vreme. U igri štafeta naši takmičari su dobili isti broj poena, 12-12, ukupno 18 za Nikolu, 54 poena za Igora. Evo jedne lepe igre Magellan, bar da putujemo virtuelno kad ne možemo u ovoj situaciji stvarno da putujemo. Proputovat ćemo svet. Naši takmičari imaju 7 pitanja na koje bi trebalo da daju 7 tačnih odgovora. Dobijaju početnu tačku, a zatim biraju strane sveta kuda mi to zajedno idemo. Polazimo danas od Rima. Spremni, Nikola? Spremno. Odlično. Kuda nas vodite, Nikola? Na koju stranu sveta? Na zapad. Na zapad, može. To je Korzika. Glavni grad Korzike je... Isteklo nam je vreme. Ajačio. Jeste, tačan odgovor. Ajačo. Ajačio. Ajačio. Tako, ajačio. Idemo sada u Francusku i to nam je drugo pitanje. Najgušće naseljena zemlja na svetu je... Monako. Jeste, koji se nalazi pod protektoratom Francuske. Možemo li dalje? Ako možemo, onda idemo do Pariza. Roland Garros je bio slavni. Za svaki pilot. Tačan odgovor dobijete 4 poena. Avijatičar ili pilot, to je tačno. Idemo dalje ka La Manšu. Najduži deo kanala La Manš, širokog oko 240 km je... Eurotrans tunel. Ne, što vi kažete? Dunkirkski Moereus, tako Dunkirkski Dunkirk. To je Doverski tesnac, 34 km Dover Kale. Idemo ka Londonu. Najstariji britanski koleđž, univerzitet se nalazi u kom gradu? Oxford. Jeste, to je tačan odgovor, u Oxfordu. Idemo na sledeće pitanje, to je pitanje broj 6. Aerodrom u Manchesteru nosi ime... Čije? George Best. Ne, nije. John Lennon. Jeste, ovo je tačan odgovor, nosi ime Johna Lennona. Ostaje još jedno pitanje za vas, Nikola. To je New York, kip slobode. U New Yorku je poklon američkom narodu od koje države? Francuske. Bravo, od Francuske. A kuda nas sada vi, Igore, vodite? Na koju stranu sveta? Na istok. Na istok. Početna tačka je Rim, idemo na istok. Ovo je pitanje za vas. Najznačajnija italijanska privredna i vojna luka na Jadranu je grad? Bari. Ne. Šta vi mislite, Nikola? Ascoli. Ne, već Ancona. Idemo dalje. Broj 2, pitanje broj 2, u Šibeniku smo. Šibenik je rodni grad slavnog kantautora
Kojeg? Arsen Dedić. Bravo, Arsena Dedića, tačan odgovor. Idemo ka Banja Luci, to je treće pitanje. Koja vrsta poznatog sira se proizvodi u ovom gradu? Mesto. Da li vi imate? Mesto. Ne. To je trapist, zato što se proizvodi u samostanu Kaluđera, trapista. Idemo na četvrto pitanje i vraćamo se u Beograd, gde smo i sada. Koja ustanova se danas nalazi u starom dvorcu dinastije Obrenović? Skupština grada Beograda. Bravo, gradska skupština, tačan odgovor. Na redu je peto pitanje za vas, to je Sofija, a ona leži na padinama koje planine? Stare planine. Ne. Rila. Ne, već na padinama planine Vitoša. Idemo u Ukrajinu. Glavni grad Ukrajine je? Kijev. Bravo, šesto pitanje, tačan odgovor, Kijev. I idemo ka Moskvi. U kojem veku je Kremlj podignut kao drveno utvrđenje? 16. vek, recimo. Nije. 18. Nije ni 18. ni 16. već 12. vek. A sada, koliko su poena osvojili naši takmičari, pogledajmo na tabeli. 34 za Nikolu, 74 za Igora, zato što je Nikola u prethodnoj osvojio 16 poena, a Igor 20. Mi počinjemo šestu igru, to je igra do vrha, veoma zanimljiva igra. Nama treba 12 koraka da bismo stigli do vrha. Nikola, sećate se kako to izgleda. Ako pogrešite, padate na početak, ja ću vam naravno reći tačan odgovor, ali sve krećemo iz početka. Svaki korak je 2 poena, ako bez greške stignete do vrha, dobijate 30 poena. Može? Može. Poznate su slike, a vi nama recite ko su autori. Mona Liza, Leonardo da Vinci, tako je. Idemo na drugo, Kosovka devojka. Uroš Predić. Jeste. Gernika. Picasso. Tako je, Pablo Picasso, se oba Srbalja. Pa Jovanović. Odlično, idemo dalje. Gola Maja. Dalje. Goja. Goja. Idemo na početak, Mona Liza. Da Vinci. Jeste. Kosovka devojka. Uroš Predić. Tako je, Gernika. Picasso. Tačno, se oba Srbalja. Jovanović. Pa je, Jovanović jeste. Gola Maja. Gola Maja, šta ono beše? Ko je autor? Goja. Goja, tako je. Idemo dalje. Žuti Isus. Gauguin. Gauguin, bravo. Krik. Munk. Munk. Plavi jahač. Vremena mi je isteklo, ali ste vi stigli do osme tačke. Da. Igore, sada ste vi na redu. Evo ovako, ovo su nadimci, a vi nama kažite prava imena. Kockica. Branko Milićević. Jeste, Branko Milićević. Točak. Radomir Mihajlović. Tako je, gitarista, bravo. Cune. Predrag Gojković. Odlično. Burduš. Jovan Janićijević. Bravo. Moka. Zoran Slavnić. I ovo je tačan odgovor. Idemo dalje, šesta tačka, Praja. Dražen Dalipagić. Tako je. Sedmo, Smoki. Ljubiša Samrđić. Bravo. Osmo, Pixi. Dragan Stojković. Tačno. Deveto, Minimaks. Milan Ilić. Jeste. Deseto, Tozovac. Predrag Živković. Tozovac, tako je. 11, Đuza. Stojiljković. Vlastimir Stojiljković, odlično. I ostaje nam Kemiš. Zoran Aranđelović. Ne, idemo iz početka. Kockica. Branko Milićević. Tačno, točak. Radomir Mihajlović. Tako je, Cune. Predrag Gojković. Tačan odgovor, Burduš. Jovan Janićijević. Jeste, Moka. Zoran Slavnić. Tako je. Praja, Dražen Dalipagić. Dražen Dalipagić, Smoki, Ljubiša Samrđić. Pixi. Dragan Stojković. Minimaks. Milan Ilić. Tozovac. Predrag Živković. 10 tačnih odgovora. Eto, zanimljive igre. Da vidimo sada kako izgleda bodovna lista. U prethodnoj igri, igri do vrha, Nikola je osvojio 14 poena, a Igor 18, 48 za Nikolu, 92 za Igora. Stigli smo do poslednje igre, to je igra Kurir, poslednje igre u ovoj emisiji. Naši takmičari će i danas biti kuriri koji će nositi pisma na određene adrese, a potom na krajnju adresu iza koje se krije poznata ličnost, pojam, planina ili nešto drugo, neki drugi objekat možda. Ovu igru počinje Nikola, jel može Nikola? Može. Odlično.
Za svaku tačnu adresu dobijate 3 poena, za krajnju 7. Ovo je pismo ili pesma Dođi da ostanimo zajedno koju šaljemo na adresu Valjevo, Loznica, Novi Sad ili Šabac. Šabac, pesma Šabana Šaulić. Tako je, Šaban Šaulić je iz Šabca. Bravo. Idemo dalje. Bijelo dugme, to šaljemo na adresu Crna Gora, Bosna i Hercegovina, Mostar ili Berane. Bosna i Hercegovina. Bosna i Hercegovina i ovo je tačno. Odlično, Nikola, idemo dalje. Treća adresa, Kamenu arenu, šaljemo na adresu Split, Hrvatska, Dubrovnik, Šibenik. Brzo. Hrvatska. Isteklo nam je vreme. Igore, šta vi kažete, kuda? Split. Ne, adresa jeste Hrvatska, ali samo nam je falila baš još jedna sekunda da kažete, da bismo sve to stigli na vreme. Četvrto pitanje, poruku za Borisa Križaja šaljemo na koju od ove četiri adrese? Planica, Slovenija, Piran ili Olimpija? Pazite na vreme. Slovenija. Slovenija, jeste. Tačan odgovor. Idemo dalje, peto pitanje. Kolo, gusle, gajde i slavu. Sve to ide ili u Niš, ili u Srbiju, ili u Novi Sad, ili u Vojvodinu. Srbija. Srbija, jeste, sad ste bili brzi, ovo je tačno. Šesto pitanje. Glasi ovako, ratno ostrvo, šaljemo na adresu Drina, Dunav, Tisa, Tamiš. Dunav. Dunav, jeste. I ovo je tačno. I šta je to što tražimo u konačnoj adresi? Šabac, Bosna i Hercegovina, Hrvatska, Slovenija, Srbija, Dunav. Brzo. Daj. Sava. Jeste, Sava, to je reka Sava. Zašto? Zato što protiče kroz sve ove države i gradove, odnosno kroz Šabac. Igore, sada ste vi kurir, a šta nosimo? Prvo nosimo jedno pismo za Juliju, koja je adresa. Firenze, Bolonja, Verona ili Venecija? Jedna je tačna. Verona. Verona, jeste. Julija je tamo i njen spomenik u Veroni. Idemo na drugo pitanje. Vest o atentatu na kralja Aleksandra stiže nam iz kog grada? Marsej. Tako je, iz Marseja. On je ubijen u Marseju. Idemo na treće pitanje. Tu je i pismo za Dudu Ivkovića, a adresa Beograd. Je Beograd, tačno. Hoćemo dalje. Idemo u Kazandžijsko Sokače, tamo šaljemo adresu. Niš. Vranje, Pirot, Niš, Zaječar, dobro ste odgovorili, to jeste adresa Niš. Može i dalje. Peto pitanje, poruku za Madame Butterfly šaljemo u Japan. U Japan, jeste. I još jedno nam ostaje. Poruku za ptičje gnezdo šaljemo na adresu Indonezija, Mongolija, Vijetnam ili Kina? Kina. Kina, da. I ovo je tačno, a konačno rešenje ili konačna adresa je... Dragan Stojković Pixi. Tako je, zašto? Zato što je igrao... Igrao u Veroni, Marseju, igrao u Kini je bio trener, u Japanu igrao u Beoradu, nažalost za pogrešan klub i rođen u Nišu, igrao u Nišu. Partizanovac. Da, i živi u Beogradu. Tako je. Rođen je u Nišu, dolazi nam iz Niša. I tabela izgleda ovako na kraju ove sedme igre. 15 poena za Nikolu u prethodnoj igri, igri Kurir, 32 za Igora, 63 poena za Nikolu i 124 poena za Igora ukupno. Čestitam obojici takmičara, čestitam i vama na pobedi, čestitam i vama na odličnoj borbi. Bilo je sad obrnuto nego u prethodnoj emisiji. Pa tako je, nisam bio na visini zadatka. Čestitao bih ovom prilikom Igoru, sjajan takmičar. Obojice dobijate knjige od službenog glasnika. Vama ide Hram Svetog Save. Izvolite, dođite nam ponovo. Hvala. I čestitam još jednom. Čestitam i vama. Hvala. Kako se vama činila ova igra? Pa dobro, ovo je Slova se odlučila na početku. Nikola je odličan takmičar, mlad, perspektivan. Želim mu puno sreće u nastavku i da ga ovo ne obeshrabri da nastavi dalje. Malo iskustvo na moje strani i više kvize, verovatno. Čeka vas još jedna emisija već sutra. Još jedna emisija već sutra, pa onda ako bude i pet idete u... A, vidjet ćemo. Ako vas hvata nostalgija za vašim Kladovom, dobijate knjigu od službenog glasnika. Kladovo je najlepši grad na Dunavu po meni i za mene ovo predivan poklon. Hvala vam na tome. Đerdap, dobili ste knjigu Đerdap. Vidimo se mi već sutra.
Nadam se da ste uživali. Ja jesam, odlični takmičari, odlična igra. Ako ste vi spremni da zaigrate mozaik baš sa nama, onda se prijavite. Prijave možete naći na portalu kurir.rs. Ukoliko biste još malo da proučite pravila, onda se vidimo sutra u 18.30. Hvala vam što ste bili sa nama.